O internetu govorimo svakodnevno. Deca imaju običaj da kažu kada im telefon nije pri ruci ili nemaju priliku da budu u Wi-Fi ili da im je internet dostupan, osjećaju se kao da su bez nekog dela tela. Koliko je internet neophodan u svakodnevnom životu, koliko je on potreba, koliko opasnost, razgovaramo danas sa profesorkom informatike Vranjske gimnazije Bora Stanković, Jasminom Mladenović, i posebno mi je drago što pričam o ovoj temi sa vama, jer ste vi čovek iz prakse, radite svakog dana sa decom i nekako čini mi se da najbolje znate da li internet deci služi kao neki beskonačan prostor gde oni stvarno mogu svašta da nauče ili uglavnom koriste to samo za zabavu. Pa prvo dobro jutro, hvala na pozivu. Pa internet kao svetska globalna mreža, mreža svih mreža, danas ima milijarde korisnika i u tom moru korisnika i moru informacija deca mogu da nađu svašta. Mogu da nađu znanja iz bilo kojih oblasti iz kojih interesuju, a takođe koriste i za zabavu i za neke stvari koje možda nisu primerene njihovom uzrastu, njihovim potrebama. Znači, internet pruža jako puno dobrih stvari, ali jako puno opasnosti koje mogu da vrebaju, pogotovo decu. Na časovima informatike se uči mnogo toga što nije samo internet. Postoji jedna zabluda da su časovi informatike prilika da se zaviri na Facebook profil, da se pregledaju društvene mreže, međutim, čas informatike služi da se steknu i neka druga znanja. Koliko ima prostora da se deci sugeriše kako da koriste internet da ne bi upale u zamke koje on očigledno ima? Pa, na časovima informatike uči se prvo ta informatička pismenost. Mi u gimnaziji je to jedan viši nivo gde se deca, odnosno naši učenici, spremaju za studije. Danas za kasni, za taj akademski život, i veliki broj naših učenika danas i upisuje te IT tehnologije. Međutim, uvek ima vremena za priču o tome šta se pruža internet i šta sve negativno može da se nađe na internetu. Mada ipak smatram da uzrast učenika gimnazijalaca je ipak malo prekasan za neka osnovna znanja što se tiče interneta i nekih zamki koje vreba internet. Mislim da bi to trebalo spustiti na mnogo niži nivo, da ne kažem predškolski uzrast, kada deca prvi put dolaze u situaciju da se nađu sa internetom, da budu korisnici interneta. A kako ste vi, prosvetni radnici, reagovali na jednu opštu polemiku koja se razvila u medijima, da li informatika treba da bude redovni predmet ili da i dalje ostane u 21. veku kao izborni predmet? Opet je to nešto na što se sugeriše, menjaju se strategije o zapošljavanju zbog tog sektora, a ipak kod nas ono i dalje izborni predmet, mada može se mnogo što naučiti. Da. Pa, mislim, kao profesor informatike i generalno smatram da informatika treba da bude redovni predmet u osnovnim školama, zato što baš evo iz ovih nekih razloga neka znanja, neke pismenosti se stiču u ranijim uzrastima. Danas ovo informatičko društvo zahteva informatičku pismenost u bilo kojoj oblasti funkcionisanja. Znači, nijedno dete sutra neće moći bez računara, to je nužno zlo, i bez interneta takođe. Tako da smatram da što se ta pismenost stekne na nižem nivou, znači u mlađim godinama, to je bolje za dete. Drugo, i ovo upravo što smo pričali, internet i korišćenje interneta i zamke i prednosti interneta, treba svesti na nivo osnovne škole i kasnije biti samo korisnik toga sa manje mogućnosti za neke zloupotrebe i tako dalje. Evo, pitaću vas i kao roditelja, ali i s druge strane, kao prosvetnog radnika, sa decom ste na poslu, sa decom ste u kući i pretpostavljam da imate neku strategiju kako sugerisati na mlade ljude da umesto interneta ne odlaze u onaj darknet ili da ne koriste i ne srljaju u neke varijante koje su vrlo, vrlo opasne, a ima podataka da se razvije vršnjačko nasilje i da deca upadaju u svakojake zamke kao što su sekte i mnogo što. Pa to mogu kao moje mišljenje da vam kažem. Smatram da neke zabrane, neke restrikcije nisu dobre. Jer znate, ono, zabranjeno voće najslađe. Znači, deca će kad tad biti u kontaktu sa internetom i sa tim mrežama,
bez našeg prisustva i bez naše dozvole, da li preko telefona ili kod druga i tako dalje. Tako da mislim da nekom pričom, nekom edukacijom od najranijeg uzrasta možemo da nekako navedemo dete da shvati šta je to dobro što mu pružaju računari, a šta je to loše. U kakvu se zamku može da upadne. Drugo, da ima poverenje da kaže roditelju za nešto što mu se desilo preko interneta, da li to bila neka bezazlena šala ili vršnjačko nasilje ili pretnja i tako dalje. Ali deca mogu da budu zbunjena sadržajima sa interneta koje nisu prilagođene na njihovom uzrastu. Tako da mislim da kontrola, normalno mora da postoji kontrola, ali bez tog poverenja i razgovora još, kažem, od najranijeg perioda, dete neće imati načina da samo proceni šta je to dobro, a šta ne. Da li je dovoljno, da li je mnogo 5 sati boraviti na internetu ili malo, da li je bolje odigrati fudbal virtuelni ili izaći na ulicu i tako dalje. Tako da to samo jednom edukacijom, jednim vaspitanjem od najranijeg uzrasta i poverenjem između roditelja. Šta kažu vaši đaci? Jel imaju kontrolu nad samim sobom? Deca su iskrena. Deca su iskrena i ona sama kažu preterujem u nečemu ili ne preterujem ili ja to ne radim, profesorka, ili tako dalje. Oni su, ali to je opet uzrast od 15 do 19 godina, ipak su to relativno svesna deca odrasla u gimnaziji. Ali deca su iskrena i svesna su tih stvari, mada bore se na način na koji mogu. Već u tom uzrastu roditelji i profesori ne mogu puno da utiču. Imamo saznanja da deca nekako imaju više poverenja u svoje profesore informatike nego u roditelje. Nažalost. Da, baš nažalost, ali to je zanimljivo da su profesori informatike u prilici da posavetuju decu kako da koriste društvene mreže i da izbegnu neke situacije koje su neminovne na društvenim mrežama ukoliko se boravi malo više ili ukoliko je znatiželja toliko velika da se pređe neka granica. Da li je to istina? Pa da. Znači, na našim časovima, mislim, škola kao škola nije samo obrazovna institucija, nego obrazovno-vaspitna institucija. Tako da mi se svakog dana nađemo u nekim pričama gde nismo samo profesori, nego i neki edukatori, savetodavci ili šta već. Deca imaju poverenje i deca pričaju o nekim stvarima koje možda im se nametnu preko interneta ili kojim se ne sviđaju ili gde ne znaju kako da se snađu. Znači, razgovara se i o tome, ali opet kažem, kod nas u srednjoj školi to su uglavnom deca koje su jako pismena informatički, pogotovo za te njima interesantne stvari, društvene mreže, internet i tako dalje. Znači, oni dođu sa jednim vrlo velikim znanjem i predznanjem i onda ne nalaze potrebu da se mnogo u tim oblastima edukuju kod nas. Ali opet imaju potrebu da porazgovaraju, da se požale ili pohvale za nešto što su uspeli da pronađu. A da li treba kanalisati to znanje? Da. Kažete da oni dolaze već zreli sa izvesnim predznanjem, ali kakvim znanjem? I to može biti vrlo diskutabilno. Ima komentara da, kao što sam rekla malo pre, često, s obzirom da je deci tada na tom času u školi dostupan kompjuter, da oni koriste to da pogledaju svoje Facebook profile, da pošalju neku poruku. Pretpostavljam da imaju slobodu sa nastavnikom i da je ovo što smo pričali o poveravanju posledica svega toga. Kažu i da su deca danas pismena, pametna i da vrlo brzo savladavaju nove tehnologije. Ali da se vratimo na pitanje, može li se to znanje koje oni stiču od najranijeg doba kanalisati i može li se nešto promeniti kasnije u tom periodu? Pa, kao i u svakoj sferi života, neka kultura i neko potrebna je ta kultura u bilo čemu. U ponašanju na ulici, u školi i tako dalje. Tako je potrebno i neke kulture, neki nivo u ovim društvenim mrežama. I to se stiče isto nekim vaspitanjem. Znači, kako ćete se dete ponašati na nekoj društvenoj mreži? To mora da se uči. Znači, kao što vaspitavamo u kući decu kako da sede za stolom, tako treba i o tome da pričamo, mada generalno nismo svesni toga da deca to van našeg znanja radi. I kod nas, kažem, na nivou srednje škole,
malo se vremena posvećuje tome šta treba na internetu objaviti, šta treba postaviti i tako dalje, mada pričamo o tome. Ali opet, kod nas su deca uglavnom svesna da ono sve što jednom ode na internet, jednom 5 minuta da postave neku fotografiju, to je više neizbrišivo tamo, znači negde. Iako smo mi to izbrisali sa našeg profila, to može da bude meta neke zloupotrebe i tako dalje. Ali zato smatram da ovo što ste postavili malo pre pitanje, da li treba informatiku uvesti kao redovan predmet u osnovnim školama ili treba malo više posvetiti vremena toj pismenosti i kulturi, informatičkoj kulturi, u nižim uzrastima smatram da je to danas neophodno. Zato što će ta deca biti uslovljena da koriste računare u savremenom životu, u svom životu. I što ranije budu stekla neke pismenosti, neke kodekse ponašanja na društvenim mrežama, to je bolje. Evo, svi mediji, organizacije pa i država vode neku aktivnu kampanju o bezbednosti na internetu. Da li se o tome govori u nastavi? Da li pričate o tome u slobodno vreme sa svojim učenicima? Pa da, mislim, generalno priča se o svemu tome. Znači, svi smo svesni, deca su svesni i razgovaramo o tome da sve što je nekad postavljeno na mreži ili svaki kod, svaka šifra koja se ukuca u računaru može biti meta zloupotrebe neke. Time se već bave druge firme, znači ima institucije koje se bave tim sajberkriminalom i tako dalje, gde to može da ode vrlo, vrlo visoko, ali mislim da su deca u ovom našem uzrastu svesna svega što može da im se svega. Svesna uglavnom situacije u kojima, neprijatnih situacija koje mogu da im se dese na internetu. Ali sad opet neka potpuna kontrola i zaštita od toga ne postoji. Generalno ne postoji. Da. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za ovaj razgovor. Verujem da su mnogi mnogo što naučili i da će bar razmisliti kako se ponašati u tom beskrajnom prostoru informacije. A vi, poštovani gledaoci, razmislite, internet jeste jedan beskrajan prostor u kome možete naći sve ono što vas interesuje, ali i jedno minsko polje gde vrebaju različite zamke. Društvene mreže mogu biti jedno lepo iskustvo, služiti za brzu komunikaciju, ali i za svakog ugla vreba nešto što možda baš i nije za vas. Imajte poverenje u svoje okruženje, pitajte šta vas interesuje kako bi bolje znali i predupredili neke situacije, a školarcima savjetuju, ako ništa drugo, da se oslone na svoje profesore informatike.